Imamo vremena, vidjet ćemo da li će Palma 10. da se skloni u svoje selo i isključi struju kao što je obećao. I mene to nateralo na razmišljanje, ljudi su bre nekad bežali u brda od Turaka, a danas beže od pedera. To je potpuno neverovatno, majke moje. I nekad se bežalo, se sačuva živa glava, sad se beže, se sačuva dupe. Da li je to... Jednim novinama izašao naslov kao gejevi podelili estradu. I još se ne zna ko je kome pripao. Još se ne zna. I sad da ne bude da samo osporavam gej paradu, neka i moj poklon bude slogan za gej transparent. S jednom pišom viška, seks je superiška. Seks je superiška. Superiška. Oni inače stalno tvrde kako idu ispred svog vremena, mada sam ja primetio mnogo njih koji vole da idu iza. I znate da će policija biti zadužena to da obezbeđuje. Policija će biti zadužena da se održi prva za gejeve istorijska parada ponosa u Srbiji. Kad se to prevede na srpski, znači da nema Ivice Dačića, srpski gejevi nikad ne bi ušli u anale. Nikad. I za kraj, vrlo važna stvar. Ko misli da se nalazi u bezizlaznoj situaciji, neka svrati 10. oktobra na gej paradu. Tamo svi nude svoj izlaz. Svi! Sjajni gosti večeras. Andrija Milošević, Milan Kalinić, Milan Vasić, ekipa iz predstave Pevaj brate. Muzički gost Cvija, bend Ane Štajdokar, za 5 sekundi. Fantastični momci dolaze ovde. Možda su već bili, ali dobro. Bend Ane Štajdokar. Ostanite sa nama, za 5 sekundi dolaze Andrija Milošević, Milan Vasić i Milan Kalinić. Dobro, već ste vidjeli ko su naši večerašnji gosti, zato neću da dužim. Andrija Milošević, Milan Vasić i Milan Kalinić. Ovdje inače svi muškarci u publici večera, samo žene. To mora da je zbog vas trojica. Sigurno nije zbog tebe debeli. Dobro, moci, dobro reći. Zbog mene mršavi. Kako mi je bilo ovo? Dobro ste bili? Je, super. Čuo sam da ste nešto ovde se igrali sa ljudima. Ne, nešto smo probali, zamolili su nas tonci nešto da probaju, samo bubice i to. Ono, šlauf i to, mali Napoleon. Ja ne znam šta je. Nisam ja to rekao. Pa ne, jedino me Milanče nije opljivo ništa. Pa da, Milanče. Ti si moj drug. Mi smo dobri. Vi ste šta ekipa. Ja iskreno da budem, ja te ne podnosim, ali dobro šta se. Dobro, to se zna, to je normalno. A što me ne podnosiš? Mislim, teo sam da rašistim, to sad... Ne može da te nosi, to je to. A, to je, ja te ne... Mogu da podnosim. Ne, reći ti, ljubomorno sam što imaš ovakav bend i Ana peva kod tebe u studiju. A, brate, šta ti kažem? Ti si te vodiš sve za ljubav, znaš. Jesno. Tako da... Možeš, hoćeš da radiš ovo ovde, se zamenimo dve... Veče s Ivanom Ivanovićem. A nazvaćemo veče s Milanom Kalinićem, pa nije šećer u vodu. Ja bi mogu raditi sve za ljubav. Neću, ne mogu ja to tako dobro kod ti da radi. Ja, važi. Jeste, dobar si, stvarno si dobar. Dobre, ajde. Dobar si. Pričamo predstavi malo. Dobar, mamo. Možemo predstavi malo pričati. Kako da ne, izvolite. Pevaj brate, to je glavni razlog zašto ste večeras ovde, ako izuzmemo ovo što smo drugari i to. Koliko, 70.000 ljudi videlo predstavu? Viš, ima to i 80. 80 već sada. Dobro, ja sam stvarno gledao skoro i žena mi umrla od smeha. Kako je sad? Onako, vrate, malo je ono, još uvek je malo, ali dobro, zaista fantastičan predstav. Ja sam čuo jednu njenu rečenicu posle predstave kad je odgledala nas trojicu, slučajno sam prolazio i čujem je samo ako ona gleda nešto i kaže, Bože, s kakim međedom ja provedom. Zamislite ovo. Ali je istina. Istina, ja sam stavio pored nje. To je rekla. I rekla mi još, kaže, znači ovako komičari treba da izgledaju. Da, ovako misli, da. Čekaj, ti si se našao prozvani. Ne, mislim da te ovako komično znači trebaju da izgledaju. A čekaj, ti ga zove Žuti, jel tako? Žučko. Žučko ga zove. Što Žučko? Tako mu tepam. Ne, stvarno što Žučko.
Dugo sam bio kod njega u dvorištu vezan za lanac, kao i to ga je podsjećalo. Jer ja sad roditelji njegovi su... Neobudan karakter si imao i oni su htjeli malo tebe. Vezan. Dobro, Andrija, hoću malo predstaviti. Ajde, pitaj. Znaš što mene zanima? Kako ste vi, vjerujem ste vratno to negde pričali, ja nisam slušao, to je gledao. Kako je došlo do toga? Koji je to tekst? Kako ste se vas trojica spojili? Nismo mi mnogo o tome pričali, ali Ne, postoji priča od pre 3 godine, recimo. Ali to je kad smo radili film sa Ljubišom, Andrija i ja, i tad smo se on i ja kao nešto upoznali i tad smo shvatili da se sjajno, da se dobro razumemo i da smo kao neki komičari dobri, tako ispalo na kraju. I bili priče da, pošto kao i pevamo, često smo pevali zajedno i onda u fazonu trebalo bi da napravimo nekad nešto, neku komediju nas dvojica, kao to je tad bilo ta priča. I onda mi je trebao neko ko ne zna da peva. I onda ko ne zna da peva i ne zna, ali kao dobro izgleda, kao radi ono u to. A, Žućko, vrate. Jesi malo Ne, ali nisam ja bio, ja sam u planu. Ja sam slučajno... On je uskočio umjesto tog A taj zgodnog. nije mogao da dođe. Umjesto zgodnog je uskočio Karlović. I takve priče bile, onda to trajalo 2 godine i onda je Andrija, bukvalno je on taj koji je... Da i... Ne, ali stvarno je ovo sve krenulo planski, znači... Ideja jedna je taj dogovor, Andrija je onda imao ideju da se napravi ta jedna muzička komedija, otprilike njegova cela ideja je, cela priča koju si ti gledao, radnja predstave. Sa uživanjem, drago mi je. I onda je dao predlog Stevanu Koprivici da napiše tekst, on je napisao sjajan tekst, stvarno ja mu skidam kapu. I eto, spojili smo se nas trojica. Spojila se jedna fantastična stvar, a to je glumac, producent, pisac. Znači, ništa ovog ne bi bilo da nije bilo, naravno, moramo spomenuti Bate Karadžić. Bate Karadžić voli da ga spominjemo. On jače voli da se pojavljuje, ali večeras mu nismo dali. Večeras mu nismo dali. Ako slučajno, pošto on malo... Nije mu za večeras porasla kosa. Pošto je malo i egzibicionista, zato se i bavi. Ako slučajno vidite jednog dlakavog muškarca u tangi da protrči ovdje, to je Bata Karadžić. Jer sa bisirima tangi. I onda smo, tako smo se svi dogovorili, sa tom idejom došli kod Steva Koprivić koji je napisao zaista fenomenalan tekst. Mi to naravno nadogradili malo, što nije bilo teško jer on je divno to napravio. I tako smo, baš smo dobro radili. I kako si ti? Ja dobro, što je kod tebe? Fino. A si okej, kako su tvoji? Rođeni, srce, brate. Molo, paljba, jesi lud? Kako je, pusti me. A ide, pusti me. Ko je on? To ste da gledam. Ko je čovjek? Dakle, momak, dobar dečko. Dobar dečko. Šalim se, ne, Milane, ti si na televiziji imao stvarno dobre ulogi u ovim gledanim serijama, na RTS-u, tako. Kidanje neko bilo. Pa jesam, da, to je ono što je najljepše bilo, to je moja prva uloga, glavna uloga u drugom delu filma Jesen stiže Dunja moja kod Ljubiša Samardžića i odatle sve i krenulo u stvari. Nakon toga, kod Šoter sam igrao u par serija, to je Greh njene majke Rajan i Oro. Dobro. Onda smo radili ceo taj... I šta je posle bilo? Onda je mrmot za per otišao pravo u policiju, svega ovo ne bi ni bilo. I onda je došlo toga da pravimo seriju Jesen stiže Dunja moja i to je bilo 13 epizoda, tako nešto, ja sam igrao tu glavnu ulogu i onda sam upoznao Andriju Milana i konačno postao popularan. Napokon se ozvaničili! Da se nadovežem na ovu zadnju Ivanovu temu, znate 10. gde smo Milan i ja. Pa deči Milan i Milan, normalno, to je M&M je to. Andrija, ti i ja ćemo na ovu drugu stranu. Pa ti i ja ćemo... Pa to si misli. Znaš ti? Kako kažeš ono predstavi, Rode moj? Rode moj, kuća moja, srce moja, duša moja. Ali to je... I tako. Znaš one ljude što stalno hoće nešto da kažu, nikako do pojenta. Čekaj, on je tvoj čuveni citat. Pa to je ovoga, znamo ga. Čekaj, Andrej, čuveni citat. Pokupit ću glasove. Da, kako kažeš? Aj recimo. Pokupit ću glasove. Tako ozbiljnim tonom. Pa da, tako ozbiljnim tonom. Jel volite te citate inače, to me zanima? Iz domaćih filmova, one? Volimo, ja sam stalno imitirao, do duše ja sam loš imitator, ali sam imitirao profesora mog Boru Stjepanovića u Ko to tamo peva. Kad se zakašlje, kad oni, znaš ono, kad rade ono dvoje, ono što se radi u farbi. Znači, kad oni to vide, onda ovaj se zakaže, znaš, taj Dragan bio mršav ko ti. Tako, evo, aj zakašli se. Ja ću biti Boro, ti budi Dragan. A ja ću biti, čekaj. Trko da Bogdan.